Jebaću mu majku buljavu. Pa šta je bilo? Kaže mi Keva da me traže fubove. Šta sad hoće od tebe? Uroše, da ti nisi nešto uradio. Jebaću mu majku. Ti nisi nešto uradio. Pa šta ti je to trebalo, čoveče? A? Pa imamo sve ovde, jebemo mater. O, jebali te ti, tvoji gangsteri! Koji ćeš kurac više sa njima? Koji kurac? Pa s kim ću, jebote Bog? Da se družim s doktorima nauka! Da drkam kompjutere po institutima! S pederima da otvoram butike! Dok sam se okrenuo, svi su se snašli. Uvukli se u dupeta, majku im jebem. Jedu tople obroke. Ja treba da prodajem pljeskavice pred školama. Da točim piće po kafićima. Neću, bre! Neću, hoću da budem s one strane! To moraš da znaš! Neću više da pijem tvoju kafu i da pušim tvoje cigarete! U ovoj zemlji svi kradu, majku im jebem. Kad ima love za šljam, ima da bude i za mene. Svako otima kako ume. Ja umem samo ovako.